Ja ne znam šta se dešava u gerontološkom centru Beograd, ali toliko da izgladnjuju narod, da daju tako jednoličnu ishranu. Evo, ja imam čak i potpise od mnogo ljudi, bez proteina, bez vitamina, pa ne znam, to je jedan očaj, očaj, pogotovo pred izbore neke. Da li oni to rade namerno ili kradu, u krajnjem slučaju možda kradu, neko plaćate, to sve, a možda neko krade. Evo kako Da, hrane ja sam ljude u čuo za to. gerontološkom centru Beograd. A vi Mogu možete neku i dalje ljudi da da se se da smejavate, a cena je skočila da 30%. Evo, pogledajte, jedan kod da kažem pasulj, šta pa ima to ni presa. partizani nisu jeli za vreme rata. Dokle ide mašta tendermajstera u gerontološkom centru Beograd? On koda nabavlja robu negde na otpadima. Evo, sad trenutno gledajte ovu naranđu, mi to dobijamo na 15 dana. Pa pogledajte, plesen. To je dobro, plesen se pravi penicilin. Pa ne znam, nije više šta da kažem. U životu uživaj i nikom se ne klanjaj, nikom se ne predaj, a na sebe ne daj, nikom se ne predaj, a na sebe ne daj.